U prostorijama opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi, a po završetku ocenu odziva dala je Milica Vasović iz Zavoda za transfuziju krvi u Novom Sadu. Sve je proteklo u najboljem redu, bez nekih komplikacija. Pridržavali smo se svih epidemioloških mera zbog aktuelne epidemiološke situacije, tako da zadovoljni smo. Akcija je održana i u Moroviću, a kako je protekla, rekao je Miroslav Petković. Akcija je najavljena za 50 davaoca, otprilike toliko se razlogilo. Bez jednog bilo je, znači, 50 davaoca, jako dobro oci. Ja sam prvi put odveo sam zadovoljan, znači, organizacijom cele akcije. Ljudi su edukovani, nosili su svi maske. Znači ono što propisuje Ministarstvo zdravlja vezano za ovakvu situaciju, vezano za koronu, nose se maske, razmaci između ljudi se poštuju, znači neka 2 metra, ulazi jedan po jedan davalac. Ruku na srce pregled traje malo duže zbog pitanja vezana za samu situaciju sa koronom, ali ljudi su strpljivi, kažem, jako dobar odziv bio danas. Apelujem na ljude koji imaju termin da daju krv, da dođu da daju krv, iz razloga što smo na minimumu sa rezervama. Potrebne su sve krvne grupe i RH pozitivnog i RH negativnog faktora. U Moroviću su krv pored meštana dali i davaoci iz Jamene i Višića.